da, on je imao direktan sudar s ove strane. Au. Isključujem se tu na Mali Požarac i ne mogu da izvučem iz Perte menjača. Ga uvek čeka neko sređivanje, on je jednostavno besmrtan i ja mislim da bi trebao se zove Immortal Jugo. Immortal, može. Pre početka klipa, lajkujte prijatelji, subscribeujte se i zapravite Instagram AleksisMotoGW, gde se poklanja ovaj, znači još nije ovaj, ovo je model čega će biti, znači bit će sve i svašta. Ubacili smo malo, treba mi brate za lične upotrebe ovaj krovni nosač, i to će se skine da bude modernije, jeba ga, neće da ono, u ženske da side s krovni nosač. Možda ako će ga tovariti do gore 5-6 komada pa da vi posluži. Zapravite mene na Instagram AleksisMotoGW da ne propustite nagradnu igru gde će da se pokloni. U procesu smo sređivanja, znači dok ga skroz ne sredimo ne ide kod ljudi. Ostalo je što se tiče mehanički, sve smo sredili kočnice, lageri napred što su ubrali, a ubrali nazad lager, to je ostalo mehanički. To ćemo kad nađemo, malo imamo poteškoću, ne možda nađemo svuda zadnji lager i prednji ima, zadnji nema, ali naći ćemo, za sad idemo da ga tamnimo. Da ga sve sredimo, kada ga namunjimo, bit će već duga priča, plav zatamnjen, već će biti ozbiljnije. I farovi treba da nam stignu napred sa anđelske oči i da mu napravimo maglenke, opasne neke, znači... Stigu nam je prijatelj koji je vozio ovaj auto i koji ga je sve sređivao. Ja mislim da ga je on i ufarbao i radio mu alarm i ovo centralno i sve što je išlo dodatno uz njega, to je on radio i zna celu istoriju, dugo je bio kod njega, teška srca ga je prodao, nisam mnogo vozio u to. Da bi zajedno ušli kroz klip, nisam teo ono da upoznam celu materiju, pa posle šta, po drugi put da slušam priču, nego idemo kod čoveka da nam ispriča. Gotov sam. Celu priču što se tiče automobila, pa nastavljamo sređivanje. Sva sreća, dolazimo do dosta broj ljudi i lako smo došli do istorije automobila, iako to nisam pokušao da nađem. A kako vi da dođete do istorije automobila? Car Vertica, uđete, unesete broj šasije, imate sve, da li je bio oštećenja, sve, evo, na primjer, ovaj je lupan, brati, kako biste vi to saznali jednim klikom na sajt, a ne... Ko meni, brate, da stigne u poruku jasan izveštaj šta je sve bilo. Imate ovde i slike, uz broj šasije, imate i datum kad je oštećeno 2018. decembra. Na 134.000 km pređeni, znači relativno novo auto, s obzirom da kod nas od 200.000 automobili su 400-500. A da vi ne biste imali taj slučaj, da znate, kod Aleksić Moto, link u deskripciji ili u pinovanom komentaru uđite, imate kod preko mene, 30% popusta vam dajem. Proverite vaš automobil ili auto koji želite da kupite, a mi ćemo da odemo sad direktno od vlasnika da proverimo i da čujemo celu priču Juga, kroz šta je sve prošao. Ovo je prijatelj koji je vozio ovog Juga pre koliko? Od 2007. Od 2007. brate, ja sam imao 6 godina. Do 2015. Si ga prepoznao, brate, sad kad sam naišao? Pa, znaš šta, i nisam toliko, ima krovne nosače, onako deluje totalno drugačije, ko farova i lajsne su bile svetlo-sive. To je neko prefarbao. Pa da. Kad si okačio klip, bukvalno 2 sata kasnije, ja kao da li da ga pustim, aj reko da ogledam. Da budeš 100% siguran da... Ne, nisam imam pojma da je to to, razumiješ. I onda puštam i gledam, ja gledaj kako što je lepa boja, kumo Jugo. Ma reka šta se tripam ovo ono, i sad vidimo ono crno napred, ma nije reko to sigurno. Kako se taj bilo presudno da ga prepoznaš? Pa prvo, ovaj zadnji levi točak je malo nabijen ka napred. I reku, gledaj, znaš, to sam provalio tipa posle pola godine vožnje. Nisam ja to provalio, ništa. Malo nabijen. To je još kod tebi bio? Da, on je imao direktan sudar s ove strane. Au. Ne kod mene. Kako jebote, gledaj, isto je kao, delo je kao da je on, onda pozadi ova plastika kod brisača je malo podignuta od sunca. Ma reko, ma šta se laš, nije to sigurno. Nije. Onda ti otvaraš, gledam enterije, to je to, ma nisu sedište iste, ma nije to. E onda kad sam video onaj kadar gde je ručica menjača i kastofon. Da. To je to sigurno. I posle kad sam video i ovo... Prekidači, to što si... Da, prekidači, kažem ti. Pali ga. Pa ću znati, ja? Sad će vidimo. Pali dobro, ja mislim, brate. Da. Ručno drži, brate. Stvarno? Da, ve. Znači da nema. Kod tebe država je? To. Kad si ga, kako uzeo, to vam interesuje. E, koleginica ga je prodavala, tad je koštao 3000 evra. 3000? Jugo. To su bile pareve, brate, pre 15 godine, 3000 evra, kuću da kupiš. Mislim da brzo zatvorio vrat. Vikendicu. Standardno. I, sećam se, nije imao atest, a tad je to bilo moderno, tipa ja sam se vozio tamo po selu,
živeo sam još u Beogradu i onda tamo su to pecali, samo ili imaš atest ili imaš atest. Za šta, za plin? Za plin, da. I ja sam rekao, hoću ga kupim, ali da uradite atest. I su uradili atest? Da, uradili, ja uzmem jugišu. Sam rekao, ako ugradite plin, ja ću da ga uzmem. I ovaj atest, pardon. I urade oni atest, ništa, ja, sve super, ovo ono. I bio je bukvalno klotarica kao ovo sad. Ona imala direktan sudar. Znači sve su poskidali? Ne, ništa, znači bio je ono standardno jugo, ništa, nije imao nešto budženo i tako. Mic po mic. Može ga smotaš, vrati, još je oslaveo, sad verovato nešto novije voziš. Prošla ta vremena, vrati. Da, ne, vozim auto 2 godine starije. Cepe levo. Ali dobro, možda ima servo. Ima. Za razliku ljudi. Imala niže kočilo. I onda, ajde, kolega Mirko, pozdrav za njega. Koji Mirko? Moj. Ajde kao da mi prodam felne. Uzmem felne, 14-ice, ali, izgleda smešno, treba se spusti. Da. Ništa, spustimo ga mi. A šta si mu radio, opruge? Imao sam odličnog majstora koji je bio bukvalno kao da je njegov auto, samo neke ideje prosipao, Muki, pozdrav. I onda je on oterao kola kod Đape gore na bulevaru. Sve će za 5000 koštalo ono sabijene napred opruge, pozadi treća platna, da može ono kad sedne više njih, da. Kad sedne više njih, da on ništa ne leži, a to izgleda onako nisko profilno sve. E onda ajde, kao aj distencijale malo da izbacimo točko, pa onda to isto. Ja. Džabe to, znaš, nije to puno ovo ono, e onda ajde brezone mora drugi, 50 euro samo brezone. Da, šafovi duži za to što si ga. Pa da, pa sam onda morao da nosim u njemu kraće šafove, ako ne daj Bože mora koristiš crni točak da... Da. Ja to nisam razmišljao, meni su isto duži šafovi. Da. A skinemo zadnji, brate, dva napred i toliko. Dalje. Ta koleginica je imala, kažem ti, direktan sudar. Ona je izlazila... To je bilo pre nego da ga uzmeš. Pre. Znači, ona je izlazila iz tunela, da li je pisala poruku, telefonirala ili ništa od toga, ne mogu se sjetiti. Ušla u drugu traku. Da, i direktno se sudarila, ali oni su bili u fazonu, niko to nije krio. Znači, mi smo to sredili. Ja sam odvezao kod nekog rođaka koji je radio ceo život u Zastavi i on je rekao, to je to lepo, je sređeno, ovo, ono. Sve je popravljeno. Tako. Ako možeš spusti malo cenu, ja sam bio u fazonu, neću spuštam cenu, samo neku rade atest i to mi je to što sam spustio, ono, nema veze, jer mi se sviđala boja, on je imao takvu boju. A on je bio tad u tu boju, levo? Da. Ovo mu je fabrička boja ili ga je neko umeđu vremenu farbao? Fabrička. A baš mu je lepo, ja nisam vidjao ovu boju. Pa kažem ti, to je... Isto recimo imaju izvučeno fabrički kablove pozadi za zvučnike i to mi se isto onako bilo ono u fazonu daj što manje da se zajebam, ja samo kupim zvučnike i bocnem pozadi. Onda su mi klepili zvučnike pozadi. Ukravi su ti. Sve dasku po razvoru pozadi je bila neka kaubojski šešir je bio, oni su sa sve tim uzeli dasku i odneli i neki sprej. I dasku i sve. I onda ja ugradim malar, to je ova kutica. Ti si rekao nećete više. Da. I ugradim malar, pa nema. Jesi ti ga objavili nekad posao alarm? E, jesu. Pobegli kad su čuli alarm. Da. Znači, bukvalno su otvorili, Muki je to majstor kad je pravio, on je rekao, redko ko će se zajebao s ovim, to je bilo, otvoriš haubovo, Lidsko pišti, otvoriš gepek vrata, to Lidsko pišti, ne ono da se otvore na pola, znam da je on bio pitaj. On bi morao, brate, znači, da se promune kroz 5 cm da bi bilo što uradio. Ugradim ja alarm, sve super, skakavac, rezervni ključ, skakavac, sve u fulu. Da. I oni otvore gepek vrata, čuju alarmu i pobegu. I ništa. Ja odem kod Muki i kažem daj da otkačimo gepek vrata, ne zanima me, neću nekom je otvora. I onda je on ugradio ovo dugmence. Da si iznutra otvora. To ću ja ti sredim. To je sve bilo neke smešne pare, razumeš, ugradi on to. Dolazim ja po kola, kako je, kaže, brate, otvoriš vrata, upali se ova sijalica gore, ona daje plus, stisneš kočicu, to je minus, i pipneš dugmence i otvori se gepek. Ja kažem, paš to tako, druže, da li je moglo samo pipneš dugmence? Ne, pa kao ti se otvori vožnji, pa nije to katapult, rekao, nek se otvori vožnji, već onda odleti, evo ti da se prevrne. Dobro je smislio, ej. Malo, da, kaj. I onda je on imao, u početku, imao je dvogrli karburator sa elektronskim sauh. On je fabrički imao dvogrli. Da, pa ja mislim da je fabrički. I elektronski sauh, i on kad se upali na benzin, bio je tih, kao da vodiš neki... Čepe ovde. Na pumpu. Aha. Da mu roklimo plin, malo da ga probaš i na plin, brat, sve mi izrači ovaj benzin. Zajebavam se, nego će mi stane negdje, ne znam koliko imam ovaj skazaljka, viš da udarila. Diga je plin. Evo ga, udarila, čas pokazuje četvrtina rezervara, čas prazan, nije mi jasno taj plovak, vjerovatno ga su ga slabo vozili na benzin. To mi na starom jugu isto riknulo, to niko neće popravljati. Ti mu znaš taktiku, brate, sjeti se, flashback. Drugače bi prekidač, bilo je na dugme, samo pipneš dugme i prbati. I to su skinuli. Sve. Ne, moguće da je on istekao atest, kad to je 2007. bila. Da.
On je opet... I to je isto priča kad mi iste kojate se, znači, ludilo. Sve svemu. Dok smo stigli, vrati? Ču da idem čokoladicu. Dobro. Na, sve živo na njemu sam buđio, sam izduva. Na prvom jugu sam imao neki izduv. A imao si pre toga išao na... Da, da, Tempo, 98. godište. Tu sam ugradio izduv, neki... Neo, tako se zvao, nevam pa je, pozadi. I onda kad sam sve to montirao sa sve srednjim loncem, isto sve. I onda smo skinuli srednji lonac, kad smo skinuli srednji lonac, poradim. To preko 100 nije moglo se voziti, ne čuje se muzika. I onda kad sam kupio ovog juga, rekao sam sve, može se buđi samo izduv, ništa. Fabrika. Tišina mi se sviđa. Znači, stali smo kod dvogrilog karburatora. On je imao taj dvogrili karburator, elektronski sauh, i onda kad ga upališ na benzinu, on tiho radi sve super, ali, brate, dok postigne radnu temperaturu, ne možeš da ga prebaciš na plin, jer će da se gasi, nema sauh. I to, s obzirom da to nije običan sauh, pa ga povučeš nešto jače, pa on za 3 minuta postigne, nego, brate, može se vodiš, ja sam bukvalno išao na posao stalno na benzin, jer nikad plin nisam koristio. I onda smo ugradili ovaj taster, Muki pronalazač. A za šta je to? To je Muki, moj majstor. Ja nisi, meni kad je krenuo alarm... Ne vrem da to radim. Da mi svira u jedan trenutak, brate, ja mrkam taj prekidač, neko šta je više. Ne. To je bilo njegova ideja. Kad upalim auto, dignem na gore i elektronski sauk izgubi funkciju. Tačnije, ne javlja, onako po srpski, ne javlja da se motor ovaj... Ne spušta ga, faktički. I dignuti je sauk. I ti voziš na plin, kad postigneš radnu temperaturu, klik na dole dugme i ovaj... Znači, izveli ste mu sauk, tako reći. Tako je, tako je. I sauk onda kaže, opa, zagrajali smo se, spusti. I to je super radilo te zime. Na leto je to, brate, dizalo temperaturu ko ludo. I onda smo stavili običan karburator sa običnim sauhom. I posto sam tek počeo da ga vozim na plin. A koja je razlika između sad u vožnju, u snagu, običan i dvogrovni? Ja to, ljudi baš pričaju taj dvogrovni, dvogrovni. Pa, ovo išao je na benzin kao blesav i na plin isto na autoputu. To je išao koliko hoćeš. To isto ima... Išao je bolje od sada. Pa, da. Išao je sigurno bolje. Na Facebooku neki klip da sam ga vozio 150-160, tako nešto. Ali jednom sam išao... Ma on i sad ide pre 150, ja ga vozio 140, vrate, na plin sa jednog grvnika. Da. Išao i posle on, ali je nekako, otkud znam, imao je tu neku moć u petoj, kako sa 120 na 140, on kaže, idemo. Ušio na te krajnje brzine. Pa si u četvrtu sad. Da. Jednom prilikom vozim ja njega, idem iz Beograda za Mladenovac. I sad Begajičko brdo, idem ja mrak, vidim neki spori auto ispred mene, tipa 100-110 sam išao, vidim u retrovizoru neke fancy farove, rekao, ajde, prođe zemljak, pa ću ja posle da, znaš, da ne gušem ja sad tu traku. Ništa, on održava ostojanje, ja krenem u levu traku i naravno to u Srbiji voli naš narod kad vidi juga ili tako nešto, onda on ubrza, pa ti blica, ajde. I preteknem ja tog nekog sporaća, prođe ovaj, krenem ja nizbrdo, nizbegajičko brdo, reku sad ću stignem ja mečku da mu objasnim. I ja gas. Tad koliko sam vozio, ja ne znam, jer nisam smeo da pogledam koliko sam vozio, dam se za, znači, zalepio se jugo za, i stigo sam ga negde kod eko pumpe i samo sam ublicno onako i prošao pored njega, a nije mi bilo dobro. I isključujem se tu na malom požarac i ne mogu da izvučem iz pete menjača. Što? Ne znam, zalepilo. O, znaš šta si mu ti uradio, vrat. I ja, vrate, vučem i neće, i čupam ga nekako iz pete i ne mogu da ubodem četvrtu. Skroz se je pogubio. Ubodem četvrtu, nekako treću, drugu, približavam se naplatnoj rampi, vidim gasi se na leru kako menjam, ja povučem sauh, stavim na naplatnu rampu, vadim onu karticu, ovako mi se trese ruka od adrenalina, onako izgubljam skroz, a jugo, brrrr, sam povukao sauh, ono do pola. On lik mi gleda kao šta je s tobom zemljače. E, tad sam ga tero najviše, kaže ti koliko, ne znam, mislim, ne vjerujem da je mogo da ide on sa 180, ali možda sam ga tero 170. Ovo, ko te dobro služio, a? Pa da, nikad me nije ostavio nigde na putu. E sad, posle atest, pa i sad, mene je to tačno pogodilo, ja sam imao atest urađen na 10 godina, od 2007. do 2017. Da. 2012. promene oni zakon, baš kad je isticala registracija, da atest više ne važi 10 godina, nego 5. Sve. I ako on tom rekao, ajde, pravna država, sve je to u redu, šta to za neko ko uradi tek atest, neće mu važiti 10, nego 5, ja imam ono papete. Ti si po staro. Ja po staro, 3 dana pred istek registracije, odem ja papete da registrujem, a ne znam, morate A4 format, papir iz Vinče, ne može to važi, sam uvijek, no druže, piše dokle važi, ne možete i meni da osporiš to, ne, drugi zakon, ovo ono. Sutra preko straja radio, nisam stigao, ajde, odem ja
ovaj, da odem u Vinču da izvadim taj papir jer je tamo rađenac. Ja u Mladenovcu slobodan, me reko, dok ja popijem kafu, ovo ono, stiću ja tamo, vidim ja to radi nešto do 12, do 1, dokle radi. Ovaj, do 12 su primali uplate, ili do pola 1, do pola 1 su primali uplate, a do 1 izdavali te papire. Vrate, sat vremena busom do, jer mi je istakla registracija na kolima, sat vremena busom do Beograda, sat vremena, pola sata do okretnice tramvajem, pola sata ovim drugim busom, onda neki tu ulica, kameni put, ideš, dolazim do Vinče, instituta, ja u šorcu. I ne pustio te? Da. I ja dolazi i ovaj lik mi kaže, pa ne mogu te pustim u šorcu. Brate, ja sam prepešačio sedam gora, sedam mora, a ti me neće pustiš, brate. Ja kažem, brate, daj, nema me se zašli, kako, brate, se vraćam sad za Mladenovac, kako, brate, pet sati putujem. Nema šanse, kažem. Ja kažem, pa daj mi tvoju uniformu. Pa kako ja da budem go, par ako si došao u civilu, daj mi neke pantalone. Jo, roko, brta, Vlada. On kaže, nema šanse, nema. I ovaj, ja razmišljam, vidio sam neka pijaca u Leštanama, sad ću se vratim, kupim pantalone, da li imam vremena, nemam vremena, mamu mu jebe. Krenem ja nazad, Marko, sad ću krenem od kuće do kuće, neko će mi pozvati pantalone. Ja pogledam levo dvorište, lik gleda golubove, leži i sa dvogledom gleda golubove. Gledam, dobar dan. Treba mi pantalone. Pomoć, ako može neke pantalone, bilo kako je rekao, samo duđem ovde u ovu nasu. I on kaže, a znam, neće te pustiti, meni tu žena radi, da on meni neku gužvavu trenerku. Ja se vraćam za minut i pol sa trenerkom. Evo me, lična karta, on ili kaže, jesu našao je krom normalno. Završim sve. I oj, uzmem papir. I kao da si s automatsku pušku ušao, ne u šorc, brate. I onda to kad je krenulo, naš, mora nova boca. Ne, nije morala boca, nego par nekih creva više nije, ovo nije više, ovo, bam, 3000 za to, 6500 ate, znači, još odjednom... Još su pare bile, brate. Ma, edi, bre, znači, i tad sam rekao, sledeća kola, više nikad, plin, samo zbog toga, mislim, dok sam živio u Beogradu pa sam vozio svaki dan, išao na posao i onda kola vole da se voze svaki dan, čim to, kad se preselio u Mladenovac, posle ne vozim 5-6 dana, kao da imaš dva automobila, da. Jedan na plin, jedan na benzin, non stop nešto mora održavaš da se zezaš. To je mene uvek ubijalo od plin. A to ti kažem. Uvek nije to radilo kako treba. Skroz naštelovan, ja kad sam ga uzeo, brate, karburator nisu stegli, nisu mogli do maticu lepo da priđu gde su one 13-ice i samo tako stavili. I vrate, ti ga malo pritisneš, on se ugasi, gore kućište. I mi skontamo to samo stavljeno. I to smo stavili, preštelovali, to da se pali, sad bolje pali. Znaš koliko je teško palio, pod pun gas i sve to. Sad je to rešeno i krnuli smo te neke site stvari koje su bile očigledne. I ostao mi je lager, ne znam da čuješ da bruji. Ovako mehanički je sve dobar za sad, eto. Očuvali su ga, mehanički motor je dobar, menjač, vozio sam ga na autoputu, sve video si u tu. Da. E, tad sam video i prekidač i sve, ma rekao, to je ta Jugo, nema greške. Pazi sad ovo, kako Jugo ne da mu se zaboravi istorije. Parkiram se ja u Beogradu, Vračar, centar grada, ludilo, tri parking mesta od zgrade. Da men da otključam ulaz, pogledam, lik stoji ispred Juga i slika ga. Ja se vratim i kažem, druže, treba nešto. Kaže, pa ovo je moj auto. Kako tvoj auto, rekao, kad je moj auto. A malo je moj. Ja sam prvi vlasnik. Pa kako, rekao, si prvi vlasnik? Pa kaže, ja sam iz Smedereva, viš, ovo je ram za tablice, neko osiguranje Smederevo, ovo, ono, ovo je moj Jugo. Rekao, da li je moguće? Vrati mi. Došao kod kuma na Slavu, ulicu do, i tu se parkirao, i baš se parkirao kad sam ja naišao. Da. Brate, koja je to verovatnoća? I da ja tebe pratim... Pa već ti je verovatnoća loto, brate. A to ti kažem. I onda ja tebe pratim, gledam tvoje klipove i prepoznaš ga po prekidači, brate. I prepoznam Jugo i kažem, brate, da li je ovo sve realno? Da. Tako da, on je imao... Ček, prvo, znači on je prvi, pa taj drugi pa ta, što se tiku, pa ti treći... Jeste. E, i pa je sad ovo. Meni, posle jednog godinu, dve, zakuca neka zima, sneg, roknuo, bio neki februar, ono... Trenede je bilo zakuvano. Lanjski sneg. E. I dva, tri dana nisam ja ni vozio Juga i rekao, ajde ga očistim od snega da idem sutra na posao kolim. Očistim ga ja, sve super, ovo ono. Uđem unutra, čuješ sneg neki. Bum, mama. Pade neki sneg, to nije na tvoje kola. Rekao je, najbolje da je na moja kola. Je. Posle dva, tri minuta ode ona na terasu, kaže, bela ti kola. A ja rekao, ne mogu onda da idem na posao sutra, koga šiša, ne mogu opet ga čistim. Odem ja na posao, pričam ja to. Kažu, ovi sposobno, to ti je uništilo gore krov, sigurno ti je lupilo. Ma te, rekao, pa dakle, nije pao, od krov? Sa četvrtog sprata, pa do neki dozidani ono podkrovlje, pa kao stakleni krov, i to se istopilo i roknulo dole. Posle dva dana ulazim ja u Juga, pogledam gore, kožno bilo nebo, pocepano. I nebo je pocepano. I ja vrata ono, flump, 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 rukom ispravim ga.
A šta, on ga samo ulubio, nije ga pocepao krov? Nije pocepao krov, ali pocepalo nebo, jer nebo nije bilo kruto, nego ono kao kožno, ono obično. Bilo lepše od ovo, a? Pa šta znam, nije ni ovo loše, ovo mi se svidjelo kad sam gledao klip. A nije bilo kod tebe tako? Ne, bilo je, kažem ti, kožno. Ja sam posle, već je tu krenula da pada cena, znaš, ono kao 3000 nešto platiš, pa uložiš još koliko hoćeš, kupuješ felne, kupuješ ovo. Posupio i koštao i po 500, pa po 1000. Pa da, 500 sam ga i potio. Odjednom, 500 si ga prodao? Da. 500, slagaću. I ja sam ga više platio nego ti tad, brate. Koliko si ga platio? 800, brate. Nema, brate, ja sam tražio Juga. Mislim, kupio sam ga od preprodavca, on je malo zaradio 120 evra. A bolje dam 120 evra nego za gorivo da dam, ne mogu da nađem. Odem, brate, on ti obećava kuli i gradovi, ti odeš, nema osnovu da se sredi. A pokaš ga. Ovo je jedini koji je valjao, nema ih više u kasvetno stanje. I ljudi su pokrenuli da su bili na cene, pogotovo, brate, smatra da imam uticaj na to bar deo. Kad sam krenuo sa zastavu i sve, samo sam primetio kako cene skaču i ljudi koji rade sa ta kola i rasturio, nisu mi rekli, brate, ti uništi ovo, cene su se podigle, baš, i eto ti, bolje si ga čuvao meni, brate, više bi ti dao pare nego taj. Krene to da pada ta cena i 2015. ajde da kupim ja druga kola, bap, kupim ja Fiestu, ovi već posla tu, znaš kako to ide, to kad prodaš kola, onda svi kažu, joj, što mi nisi znao, ja bi ti dao više, da. Kaže ovaj kolega, Vlada Kaluđerović, pozdravimo ga. Daj, kaže, ja da uzmem za mamu, to ona kad ide nekad na Staru planinu, dobar je vozač, da ima s njim da se zeza, kupi ga on za kevu, seća se da ga odvezao kod majstora, on je mislio, to je to, sad to je koponika, znaš, on je odvezao i rekao, daj sve sredi što treba, i oni su uvodili 30.000, promenuo neke gluposti, gumice, neke šafove, sve to po pesu, ništa ga nisu opljačkali, ali svaku sitnicu koju su našli, oni su promenili, kao što je čovjek i rekao. I koje treba i koje ne treba. I on je kupio ovaj akumulator, kad sam mu poslao klip, rekao je, to je taj moj akumulator, znači akumulator je kupljen 2015. Evo, još nema problemi nikakvi, brate. Prodam ga ja njemu, njegova keva otišla 2-3 puta do Stare planine, sećam se da mi je pričao, kaže, znaš kako ga keva vozi, našla mu je tempomat. I kažem, kako mu našla tempomat? Kaže, izađe na autoput, povuče sauk do kraja i vozi 80. Znači, crkne motor, brate. Strašno. I posle pola godine ona kao, nije ovo za mene, trte mrte, ajde, hoće onda proda. Znači, čega, ko je to vlasnik već po redu? To je, znači, Smedrevo, koleginica, ja, Kaluđerović i onda Jović. Dolazi sa Ćaletom da ga kupi, pazi sad. Znači, felne sve, Ćale namazan, ono, iskusni, kao, to ćemo mi, sine, čim ga kupimo da prodamo felne, sve to što ima to viška da prodamo. Mi ćemo da ostavimo kola džabe. Tako je. Kad je vidio kako to leže u krivinama, jer ja sam ustavio i kosku, ono, i kako se zove, one pragovi, one ispod, ono. Sanke. Sanke, bravo. Sve je bilo utegnuto, razumeš, i onda on rekao, pa nećemo mi ovo da diramo ove točkove, baš ovo lepo ide. Sveće se kad mi on priča. I on u okoligini ražu, sleti s puta. O, kako? Pa ne znam, zanilo ga malo ta brzina, tuning, styling. I ovaj, sad, da li je pao na stranu, ili ga je prevrnuo, ili je samo sletao, ne znam, ali znam da ga je isto iskrivio skroz. Odmah najde kamion, druže, šta je bilo, treba pomoć. Pa kaže, sleteo sam, ajde provamo da ga izvučemo. Cap, sajla, izvuku ga, on ga upali i onako... I ode tako. Ode kući. I onda ga prodaju u Niš nekom preprodavcu, taksisti, za 350 evra. 2016. I tu mu se gubi svaki trak. I tu se vozio, brate. I ja sam kontao, rekao, to je otišao u delove. Mislio se da nije preživio. Sve felne otišao za 350 evra. One felne su dobre bile, brate. Ja uopšte, kažem ti, bio sam iskrivljen, šta mu je udareno samo. Vi ste ga, ono, poklonili tada. Pa bukvalno, evo. Dobro, tada su malo i više pare vredaja, tako da negde okej cena je bila. Šta? I za vas i za njega. Šta se desi tu dalje, brate? Ja ga nađem na oglasu i verovatno je taj od taksistu možda još jednog vlasnika ili ga je eventualno on čuvao. Ne verujem, baš 5 godina taksista da je čuvao. Pa ne verujem, nije, da. Verovatno ga je nekom prodao, ali taj neko koji ga je prodao je isto uzimao novi delovi i održavao ga. Ja sam ga dobio sa celu kutiju sa svi delovi koji on je promenio i novi lager i prednji, to smo zamenili. I još neke tu stvari, pločice, sve, znači on je sve kupio novo, trebao je da zameni. Verovatno ga je neko čuvao, verovatno tu po lokal, malo tamo, vamo i vozio se tako zadnje 5 godina i onda je nekom dokurčivo. Nisam mogu, eto, čisto i to da potpunim, da pitam ovog prethodnog vlasnika što bi uzeo za preprodaju i da potpunim, ali u principu tu je jedan vlasnik za koji nemamo tačnu informaciju, ali to je to, došao je kod čoveka koji, ono, radi tako rekreativno malo s automobilu, ja sam ga video nogos i posvidela mi se, brate, plava ova boja. Probao ga, znači, dan pre to, ili isti dan, ne znam kad je bilo, gledam je nog Juga, brate, ja nisam mogu izbrzinu, ja sam ga s pesnicu dorao menjač. Da, menjač je bio uvek ekstra.
I kad sam prošao na ovaj, rekao sam, brate, pa i jeste no malo veća cena, ali šta da radim, ne mogu, vreme će da, kroz gorivo to, znam kad gledam kola, daš iste pare i druga stvar, male šanse da nađeš, znači zbog 100 evra sad, rekao ajde. I tako je završio i imam baš lepu ideju da ga sredim, da se presvuču foliju, pošto jeste lepa boja, ali ima oštećenje, to hoću to sve da dovedem kako treba, da izgleda na oko lepo, da nema to uopšte. Pa farban je, mislim, u istu boju, ali znam da je bilo neko oštećenje tu na haubi malo, kako se sećam, neka ptica p***ala fazonu i znaš ono opravo. Da, kiselina. Pam, ode, brate, farba. Znaš šta je problem najveći, što mi se ne sviđa, ogrebotine neki, ne znam gde su ga i kako vozili, možda su ga vozili dupo sela po negde. No, će pa i izgrebali su ga i hoću lepo da mu osvežim skroz boju, pre toga ću sad da mu presvučem stakla, kad se zatamni već ima ozbiljnije da izgleda i lepše. Da. I posle toga folija, farovi, felne, ima baš drastično da mu se promeni izgled, bitno da ga sad sredim te lager i to mehanički malo što je ostalo. I to bi mu to bilo što se tiče, baš ima da se izdvoji od svih ogića. Pazi ti, on je imao direktan sudar, pa je pao mu je sneg na krov. Pa je ovaj prevrnuo, tako je. I sad ga ti uzimaš da ga sređuješ, ti meni deluje kada bi ga neko iz aviona bacio u Kinu, da bi se ovom dole spljoštio, naišao bi dva Kineza i rekle, gledaj što lepa boja, daj da ga sređimo. Sklopimo, da. Pa brate, ima tu neku priču. A, pa to ti kažem. Ima neku priču. Zato sam i hteo da nam ti bolje ispričaš. Ja sam pročitao poruku kad si meni napisao, ja čitam, nije mi jasno. Rekao, brate, ova mora u klip da ispričaš neko da se dogovorimo. I drago mi je što si došao, brate, ispoštovao da ispričaš ljudima kroz šta je sve prošlo dok je bio oko tebe. Pa pazi, ja sam pratio ono kad ste ti Ilke išli po Evropi i kome god ja sam svima pričao, gledate one ludake, vrte s kecom, idu svuda. Neki su pratili, neki nisu. Evo sad pre neki dan s komšijom, pozdrav za Bogija, brate, seknulo mi ulje u servu, treba idem u ponedeljak, brate, u Niš, ovo ono. Ma kaže, ma nije ovo ništa, daj, sad ću ti ja dam ulje, imam ja ulje. Pa šta ćeš u Niš? Ma rekao, ba ne znam, rekao da znaš onog, rekao, lika što je sa kecom išao po Evropu. Koga, Aleksića? Da. Jo, pa ja njega pratim, ovo rekao, i ja, brate, zamisli, kupio i pričam ja njemu, on kao, ma da li je moguće, ajde. Koja koincidencija. Da. Pa ceo to, sad ti da sklopiš ceo taj događaj od početak do kraj, da preživi sve to, znači, ne samo jednu stvar koja je verovatnoća, a sklop tih stvari, verovatnoće je, brate... Neverovatno sve to, pazi, toliko lupanja, toliko svega i on će sad da bude sređen, onda ja upoznam prvog vlasnika, ja vidim ovu na klipu, mislim, ne znam šta reći, jednostavno, neverovatna sudbina. Ali, s obzirom da je toliko puta lupan i da ga uvek čeka neko sređivanje, on je jednostavno besmrtan i ja mislim da bi trebao se zove Immortal Hugo. Immortal, može, to je ime, pošto sam pitao prošli put ljudi da mi napišu u komentaru. E, to je to, Immortal Hugo. Mi možemo da se vratimo na dalje sređivanje automobila. Idemo gde drugde nego kod braću FM Folija, sve što se tiče folija i tih stvari, idemo kod njih. Ja mislim da ovde u region, kod nas, a i šire verovatno, nema bolje, jer stvarno se posvete ljudi na rad. Mala firmica koji kvalitetno radi, vrati. Kad uzmu kola, uvek kako su ih uzela, tako ih vrate. Ništa ne prejebu i zatamne lepo, nigde nema mehurići i slično, tako da odmah sam, kad sam ga uzeo, dogovorio se s prijatelje, ja moram da tamnim kod vas. Zakazah termin i sad vozim kola na tamnjenje stakla. Pa ćete vidjeti rezultate. Evo pogledajte ovu prozirnost sad, ko u akvarijum da sam. A zato kad ga napravimo, bit će, brate, ono, privatnost. I ne samo privatnost, sad šta na stranu, brate, što tamnim uvek kola. Znaš koliko mi je prijatnije i noću i ne smetaju mi dugačka svetla i kad udari sunce, uopšte mi ne smeta to. I, na primjer, šta još je najbolja stvar što se tiče toga, ne dao Bog u slučaju sudara i sličnoga, vi imate foliju koja skupi prčići stakla. Štiti od UV zračenja, koliko je prijatnije leti kad udari sunce, pogotovo ova kola gde nema klima, ja ne znam da meni kola nisu zatamljena, mi ne bi mogli nigde da odemo. I ovako se borimo, a još zamisli bez stakla, tako da to je jedna od stavka koju najviše gotivim da uradim na kola koja volim da sredim, uvek će da bude to. I posle nam ustao, ja mislim, atest, više nema ona potvrda proizvođača, vozi se na atest i tehnički, ja mislim da ima, ili možete ako ste, brate, pri isteku registracije, na kraj da se odradi tehnički, ili na takav neki fazon, ali
to ću da vam dojavim detaljnije koja je procedura. Kad ga zatamnimo, evo pogledajte sad ćete vidjeti s polja, mi smo stigli već kod prijatelje. Evo ga njihov golf, kako je lep, brate. Znači, nema, odmah vidite po ovog golfa kako profil ljudi radi. Poslije se pitate što sam došao. Pa evo što, brate, dao sam vam odgovor da verujem u njihov rad. I da će, zamislite ovaj jugo, brate, u ovakvu neku boju, koliko je to jako. Pogledajte stakla trenutno, za par sekundi ćete vidjeti kako će to da izgleda. Kude juriš, be, prijatelju, be. Za par sekundi ćete vidjeti kako to izgleda kad se zatamni sve. Jugo je zatamnjen nazad 95%, napred 15%, to je prva promjena koju smo odradili. Idu felne, idu farovi, ide spuštanje, ide svašta nešto, ide komplet presvlačenje, ide sat koreanski, idu još tu dosta stvari, ne mogu sad sve da se setim, ali lajkujte da ne propustite. Braći iz FM Folije su odradili full presvlačenje, čak su nam učili neka stara folija, malo kolije je lepio neki od vlasnika, šta su radili, jedva su skinuli. Iskomplikovao se Jugo ko Porsche, ali nisam sumnjavao da će da ga odrade perfektno, odradili su ga kao što ga uvek rade. Tako da ćemo kod njih najverovatnije i da presvučemo ceo auto. Svi to možda pratite na moj Instagram Aleksić Moto, na Instagram gdje će se pokloni auto Aleksić Moto GW, tu obavezno zapratite jer tu će dobitnik da bude dodeljen tog juga. I lajkujte ovaj video da podržite, subscribeujte se na kanal, pratite obaveštenje na YouTube-u, Instagramu i srećno svima i srećna Novogodina, pozdrav!